Evo, ovo je dokaz kako Milica Bajicka baca flaše pred njegovu kuću. Jeste, pred, nije pred moju, pred Miroslava baca. I šta sad piše tamo, ovco ne bacaj ovde otpad? Evo da vam, ovco ne bacaj, bacaj kod tvoje kuće. Miljko, gde bacaš ti otpad? Ja bacam kod morale. A što ne platiš 200 dinara? Neću da platim, izvini. A što neću? A zašto neću? Što me ovaj, što je sad met, što napraćuje, došao kod mene i kaže, ej, da mi za toliko i toliko pare, da sam ja tebe prijavio, bre, kaj nisi, zašto ti platim? Ovaj šta tebe napraćuje kvitu? Na, bre, Poljak. Poljak. Pa nema veze, Poljak s tim. Pa kako, onda imao veze. Onda bio u... U komunalu.